Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim Džajhan već uveliko odmar jer su snimljene epizode serije Emanet već uveliko i prva sezona večeras se završava. Ukoliko nas neko ne iznenadi pa ne kaže da ima još nekoliko epizoda. Ali ja mislim da je to za sada. Bilo kako bilo, Halil Ibrahim Džajhan je na odmoru, ali nećete verovati sa kim. Iako po mom skromnom mišljenju trebalo je da odvede silu na ovaj turski čaj i lepe sandviče, to se nije dogodilo. Halil Ibrahim Džajhan i Selim iz serije Manet zajedno odmaraju. Osman Aydin, to jest lik Selim iz serije Manet i Halil Ibrahim Džajhan, odmaraju zajedno i pričaju i vesele se. Ali ono što je zapalo za oko i što je jako interesantno je da je to sve usnimila i poznata influencerka Cangda Cetin, ukoliko nisam dobro izgovorila njeno ime, nemojte mi zameniti. Ona je izgleda bila u društvu sa njim i sa Halil Ibrahim Džajhanom i to se usnimila i postavila na svoju društvenu mrežu Instagram, a posle to je ripostovao na svoj story i Halil Ibrahim Džajhan sad. Kod njega u društvu je jedna lepotica influencerka. Da li ima nešto između njih dvoje, ne znamo, ali koliko se šuška, nema apsolutno ništa jer njegovo srce je već rezervisano za možda seks.